I dobro dan dovoljni ljudi, sam vam Inak sa kanalom MBH i dobrodošli u novi klip. Kao što vidite, danas ne radimo ništa. Danas sam tu samo da vam najavim možda novi update, da počnemo da snimamo nešto novo, a to su spotovi za pjesme. Znači to neće biti spotovi za Cecu, Severinu i tako dalje. Znači neću da radim sam spotove, naravno pokušat ćemo da ih editujemo što bolje možemo, znači sve ostaje sad još prikriveno, ne želim ništa da vam otkrivam. Ne znam, nemam pojma, radit nešto kao Džala i Bubo Koreli 22, to jeste 2-2, Dobar umir je mlad, Trinidad i Tobago i tako dalje. Do sada da nabrajam možda Smoke Weed Every Day i tako dalje. Kao što vidite da je u haosu, tako sam skinuo Hypercam 4, mene se čini da je, ne znam sad tačno koji mi ekran snima, pošto imam dva ekrana, tako da ako gledate ovamo je haos, ovamo je malo baš prazan, tako da ovo treba malo da sredim, da ubacim neke nove ikonice, Rocket Dogs je već instaliran, tako da malo možda onda i snimim neki klip kada to završim. Uglavnom je to toliko, samo da znate šta se dešava. Neaktivan sam zbog škole, sada su krenuli testovi i tako dalje, ali očekujte naravno uskoro i klipove. Za sada ovo je nešto samo jedan kraći info video, znači nemojte misliti da sam odustao sa kanalom, nastavit ću da snimam. Puno vas sviju pozdravljam, ostanite mi veseli, doviđenja.